Svjedoci smo proteklih mjesec dana da su u Srbiji bile izuzetno loše meteorološke prilike, da smo imali nepogode, da je u 56 gradova i opština uvedena vanredna situacija, pa je ovo prilika da se malo osvrnemo i na eventualno događaje ovdje u Pirotu. Čini mi se da smo mi prošli u čitavoj toj situaciji poprilično bezbolno, da nije bilo nekih velikih problema, ali naravno ne i potpuno. Što se tiče vodosnabdevanja, ono što čini mi se sa ponosom mogu da kažem je da kada je u pitanju grad, kvalitet vode je apsolutno ispravan i bez ikakvih problema. Hoću da kažem da investicija koja je bila ogromna od preko 1.800.000 evra u fabriku vode Berivolac još jednom je pokazala svoju efikasnost i opravdanost. Znači, zamućenje na izvorištu Krupac smo imali to poprilično veliko, ali ovo postrojenje je dovelo kvalitet vode na onaj koji zahteva pravilnik o kvalitetu vode. Znači, da ne bude nesporazuma, veoma često kada se vidi na nekog obeštenja, ljudi pomešaju gde je voda ispravna, neispravna, znači grad Pirot ima apsolutno ispravnu vodu i čini mi se da smo napravili jedan sistem i da smo postavili imuni na poplave, na velike padavine, nadam se i na velike suše i s te strane možemo da budemo zadovoljni. Kada su u pitanju sela, tu imamo malih problema, malih ili velikih za one koji žive u tim selima. Tokom jučerašnjeg dana na izvorištu Klok, odakle se snabdevaju sela Kocka Ržana, Trenjana, Veliki Mali Jovanovac i Krupac, u prepodnim časovima je došlo do zamućenja vode. Mi imamo skada sistem, pratimo te događaje, reagovali smo odmah i tokom jučerašnjeg dana svi merima prosledili preporuku građanima da se ta voda do daljega ne koristi za piće, postavili sistem na Krupcu i Kocku i Ržanu. Već u toku popodnevnih sati došlo je do smirivanja situacije što se tiče mutnoće na izvorištu, već je voda bila apsolutno po propisima. Današnja merenja koje smo obavili tokom prepodneva pokazuju također da na izvorištu i u ovim selima nema više mutnoće, ona je u granicama ili daleko ispod one maksimalne granice kada je u pitanju mutnoće. Također, redovno vršimo dezinfekciju vode, tako da ne treba oko svega ovoga paničiti, ali postoji jedna procedura, a pre svega zato je zadužen Zavod za javno zdravlje, gde oni uzimaju uzorke i na kraju krajeva oni moraju da daju saopštenje kada će voda biti ispravna za piće. Što se tiče vodovoda, mi smo preduzeli sve mere. Sa velikom dozom sigurnosti možemo da kažemo da smo smanjili probleme na minimum, ali kažem, mi ćemo tek verovatno za 10 dana dobiti rezultati Zavoda za javno zdravlje. Zašto toliko, to nije pitanje za mene, vjerojatno za Zavod za javno zdravlje, ali kažem, poštovat ćemo sve ono što piše u pravilniku o kvalitetu vode.